Svi vi koji ste pratili takmičenje dok je on bio u takmičenju, znate kako peva i kako ima moćan vokal. Svi vi koji možda niste pratili, čuli ste sada. A možda ćemo imati tu čast i zadovoljstvo da čujemo neki mali onako deo a capella od mog gosta. Dobar dan, dobrodošao. Dobar dan. Sa mnom. Dobar dan, hvala vam puno, bolje vas našao. Prva stvar je... Pozdrav za sve gledalice. Prva stvar je, doputovao si, odakle, da. U Beograd. Pa magla je Doboj, ajde recimo, koliko je sad poznatije, možda malo Doboj, malo veći grad, ali to je nekih 20 km od Doboja. I desi ti se situacija da te zaustave policija. Zato da... Češće malo puta vam se to dešava, eto, sad, evo, baš ovaj put se desilo. Dobro, i zato... Bojao sam se da zakasnite, ali dobro. I, naša policija ima razumevanje. E, ima, svaka čast, dobro su momci. Jeste, za sve koji nisu iz Srbije. Sad nešto što si prokomentarisao, što meni baš zanimljivo jeste upravo cover koji si snimio. Mm. Ti koji si snimio i pevao i kažeš, ja nisam čuo do kraja ovo. Pa ja sam uvijek, onaj, kad smo ga tek snimili, ono, otpjevao sam ga, mm-hmm. i poslije sam možda pustio jednom, dva puta, ali to mi ono nekako sve bilo na brzinu. Tek sam sad prvi put, ono, od početka do kraja gledao, ono, i slušao, i gledao i slušao. Skoro pa da nisi disao. Drugi komentar kaže, ja ostavio sam iste naočare kao što sam imao ovdje na kameru. Pa da, imam 10-15 pari, ja baš isti, tako se htjelo. Jel to onda dođe kao tvoj fetiš naočare? Pa može se reći, pošto ja inače imam dioptriju, a onaj svaki ti naočare imaju dioptriju i tako da ja to mijenjam kako kad po potrebi. Ali vidiš ti koliko je to dobra stvar u današnje vreme, nekad davno nosile su se, nije bila ta opcija da imaš i za vid i za sunce? Pa nije, ali to sad ima i tako da, a men paše, ja inače volim naočale, ja naočale ne skidam, zima, ljeto. Pa sjajno ti stoje, zašto bi se. Hvala puno. Ali mi imamo neke koji kritikuju naše goste, ja vidiš što ima naočare, što ne skida, ali ti sa razlogom. Pa da. Sa razlogom ih nosiš. Jako... Zanimljiva informacija jeste i onda me, ja imam dozu treme malo da razgovaram sa tobom, ti si diplomirani novinar zapravo. Ne, ne, ja sam te, izvini, nećemo se persirati. Ja ne, pa ne. Hoćemo li? Nećemo. Ne. Ja s tebe zamolim na početku da to nije toliko u ovom trenutku možda ni bitno, ali eto, ajde da kažem. Da. U stvari, magistar žurnalistike sam. Magistar. Da li si se bavio nekad žurnalistike? Pa jesam možda godinu, dvije, ono, kad sam tek završio nešto srodno tome, nešto sam radio, mm-hmm. i onda sam... upoznao muzičare i pjevače i povuklo me to na neku drugu stranu. Međutim, onaj, neka stoji diploma, treba će, tako je. Je li tako učiš i čerku svoju? Molim? Je li tako učiš i čerku svoju? Pa, još uvijek je mala. Od malena to treba učiti, verujem. Da neke stvari shvatila, baš te, ali onaj... Moram priznam da muziku voli već sad. To baš ona jako je bistra, pametna i voli muziku. Je li muzikalna? Jeste. Na tatu? Jeste. Onda jeste. Ide u Zvezde Granda. Jeste. Pa vidjet ćemo. Kad smo kod Zvezde Granda, bio si učesnik. Da. I sa ove tačke gledišta, da li je to nešto dobro što ti se desilo ili bi možda mijenjao ili se možda nikad ne bi prijavio i išao nekim drugim putem? Ovako, ja sam uvijek tu, gdje god dođem, ja, i kogod me pita to pitanje, ja uvijek kažem isti odgovor. Ja sam onaj, uvijek bio neki lokalni možda pjevač, mm-hmm. dok nisam se prijavio prvi put na Zvijezde Granda. I ono, tada, ja recimo nisam nikad forsirao godinu za godinom, nego sam ono, napravim neke pauze, godinu, dvije, tri, evo sad je ova korona bila, pa je bila još duža pauza, jel? Onaj, tako da... nisam forsirao, ali eto, ova zadnja sezona sam dobio poziv od produkcije da se kao neki stari učesnik onaj, ponovo takmičim od petog kruga, takmičio se, došao do predkraja sam, ali eto, nisam do kraja. Međutim, ona, ja sam uvijek zadovoljan i uvijek se zahvaljujem Grand produkciji na pruženoj šansi, naravno. S obzirom da si, kao što si rekla, bio učesnik takmičenja Zvezde Granda, ti si malo čas i rekao da to nisu čuli naši gledaoci. Imao pesmu već 7-8 godina, da. Koju si tek sada snimio. Da. Šta se desilo za tih 7-8 godina? Pa evo kako, to je bilo ono kad sam se tek počeo ozbiljnije baviti muzikom, ono, da baš živim, da radim. Ja sam tad već upoznao ovog tekstopisca i kompozitora, sticajem okolnosti, i on je meni nekako izvadio nekih stotinjak pjesama. Meni se svidla ova jedna koja je u stvari zamišljena kao zabavna pjesma. Međutim, nekom, ja sam nju naravno kupio od njega i onda smo sa svojim momcima, sam nekakav aranžman, smo nešto radili, izbacili neki demo snimak. Međutim, ona je dobila svoju pravu verziju
baš pred koronu, ono neposredno prije 2-3 godine, i tad sam planirao da izbacim, međutim sve kako se to desilo, tu sam stao. I evo sad ću kao ovu priliku, evo sad je ovu prilika da izbacim na Grandu. Mislim, pjesma je lijepa, lijep tekst, onako srednji neki ritam, nije ni brza ni spora. Za početak, nadam se da će se svidjeti publici. Malo čas sam pričala sa Zolom upravo o tome. Ta prva pesma treba da bude toliko upečatljiva da te negdje narod zapamti, a onda opet ona druga, sljedeća, treba da opravda ono prvu. Da. Da li razmišljaš sad o toj nekoj sljedeći? Da, već razmišljam o sljedećoj pjesmi, ako Bog da, ja planiram, pošto ja imam se u svom nekom, pošto ja se bavim pisanjem, imam nekih finih tekstova, možda da to bude neki moj tekst, a imam lijepih pjesama, a planiram tamo možda pred zimu ili sredina jeseni da izbacim još jednu. A ovo si upravljal, onaj za pjesmu. Ja sam se trudio da ne bude puno komplikovana, da bude tekst lijep, da se brzo pamti, da uđe ljudima u uši, i nadam se da sam pogodio s tim. S obzirom da ima jako puno takmičara i da je konkurencija takva kakva jeste, i sad neko kaže na estradi ima prijateljstava, nema iskrenih, neiskrenih. Da li si ostao u dobrim odnosima sa nekim od kolega? Ja sam sa svim kolegama i uvijek prema svim kolegama imam super mišljenje. Znači, pogotovo da me neko javno, ja mogu reći neku svoju kritiku, ono, kad mi u četiri oka govorimo trebaš ovu, mogu si ovako, ali nikad ni protiv koga, ni stariji, ni mlađi, ni manji amatir, ni viši amatir, ni profesionalac, ne bi nikad onaj rekao ništa loše. Svima sam dobar, u ekstra odnosu. I da li imaš nekog uzora od ovih starijih? Pa dobro, sad ono, idol, uzor, ja to nekako ne gledam tako, ali volio bi da imam neke karijere, recimo idem u pravcu, recimo ova mi je pjesma, ajde recimo, volio bi biti 30% Hal Dešlić. Dovoljno. 30%. I više nego dovoljno. Pa dobro. Ako bi mi to Bog ostvario, ja bi zadovoljno. Zašto da ne? Pa zašto ne? Pa zato što pričamo o čovjeku koji je živa legenda, mislim, to svi znamo. I onda negdje mi se nameće pitanje, s obzirom da si u muzici, planiraš da snimaš i dalje pesme, da li imaš ideju za neki duet možda? Pa da, evo sad ću ti reći i ovu stvar. Ova pjesma ima u sebi i ženskog i muškog pačeništva, jer je takva pjesma, onaj tekstualno je takva, međutim ja sam nju čuo za sebe, ja sam je otpjevao ovako kako sam je otpjevao, nisam htio ništa da mijenjam, a razmišljam i sa jednim kolegom iz takvičenja, neću reći koji, nešto smo u nekom smo kontaktu, da možda tamo nekad zime bude i neki duet, pa vidjet ćemo. Muški duet. Da. Dobro, nedostaje takvih dueta. Pa nedostaje, pogotovo kombinacija je zanimljiva, pa vidjet ćemo šta će od toga da bude kombinacija, nisu česti ti dueti. S obzirom da si, čini mi se, prvi put u Grand magazinu u ovoj emisiji i sad kao neko kome jeste zvanje novinar, da li ima nešto da, što želiš da kažeš, da ti ja nisam pitala? Pa ovako, ti si mene sve pitala, ono, onaj, super si, mislim, ti ovu emisiju vodiš. Ocijeni me. Ne bih ja tu ništa mijenjao, ni dodavao, ni oduzimao. Hvala vam na pozivu još jednom. Sve ono što je bilo bitno, onaj, mislim da smo rekli, ono, kratko o sebi, jel, da me još malo oni koji ne znaju, ljudi koji prati vaš Grand magazin, da me upoznaju. Što se tiče moje pjesme, naravno, onaj, narednim emisijama, narednom periodu, imat ću priliku da izdam, da ljudi čuju o čemu se radi, pjesma je lijepa, eto, to je to. Već danas pjesma se zove Ne daj me. Ne daj me. Ne daj me, da. Danas snimaš Grand paradu i tu ćeš otpevati svoju pesmu. Tako je, tako je. I onda ćemo slušati na Grand televiziji. Pa, da. Mislim da je pravo vreme za tu pesmu. Cijelo leto će slušati naši gledalci, tako da. Hvala ti najljepše što si bio moj gost danas. Hvala i tebi na pozivu. Slušamo muziku i nakon toga pridružuje mi se Marija Divna, mlada dama, da uživamo u njenom glasu.